Apocalypse. I pozdrav svima dobro. I pozdrav svima dobrodošli u novi klip u kojem ću vam pokazati mladi ljubavni par. Alo, nemoj tu cveće! Sad ću jebat malo. Drš! A joj, ovaj... Ko se crta god... E, sad mi možda daš šta hoš. Dobrodošli u novi klip u kojem ćemo mršiti sa kolima. U kojem ćemo igrati... Aj, sad ću jebat mamu. U kojem ćemo igrati... Samo malo. Salon Skar. Koji dugo nismo vozili? Nismo ni jedan dugo vozili. Turizma ćemo. Oj, sjevi se. Znači, kao što vidite, igramo s... sad ću te... Majmune retardirani, debilski, mršu pičku. Izvinjavam se vama za ovo psovanje. Majmune kretenski jedan, debilski. Mrš! Kakav idiot. Šta ja radim? Hoću ovo... Di je? Eno ga. Ajde, sad ću ti jebati mamu. Pikati materina. Sad ćeš vidjeti ti koga šudarati. Si glupav! Gde? A još šta je ovdje, sine? Daj, desi, dođi tati. Znači, dobrodošli. Ovo ste sad malo gledali neku borbu, tu smo. Taka jebi ga, svaki početak je težak. Znači, moram se malo boriti da bi mogao snimiti klip. Znači, danas igramo Samp na UEFI-u. Znači, nismo igrali Sampa 100 godina, nastavljamo igrati sa Sampom. Imam svašta pričati, planiram nešto novo. Samperi, ostanite ovdje, ljubim vas. Šalim se, možda ljubim vas. Znači, ostanite ovdje, imam nešto za vas. Znači ovako, ajde u ovom klipu, znači, hoće biti isto klip onako malo sprdnja. Da li će biti sprdnja? Neće biti sprdnja. Znači klip će biti kosa crta T. Otkad nisam igrao Sampa, brate, poželeo sam se ovih ulica, majke mi. Baš mi se igra. Ali nije ni sam, brate, kao pre neka što je bio. Ja kad sam krenuo igram Samp na ovom, kako se zove, kako se zove server, Balkan Express. Brate, 2010. 11. koja je bila. Znači, igrao sam Samp, kad sam se vozio gradom, bojao sam se policije, bukvalno. A sad, DDoS-anje, ovo ono, hakovanje, sranje. Bukvalno sam sranje trenutno. Znači, nego da svi nastavimo na temu gdje smo krenuli. Ovako. Znači, u svakom klipu na UEFI-u, znači, ko hoće da igra Deathmatch server, doja Deathmatch server, ostavit ću link, ne link, IP u opisu videa. A mi ćemo ići ovako. Ićemo na challenge, znači, igrali smo, ja mislim Bike 1 i Bike 2, ja mislim da nismo Bike 3. Ali nisam siguran, sad ćemo vidjeti. Jeste, nismo Bike 3. Znači, sad igramo Bike 3, znači, prolazimo ovo challenge. Znači, ako vam sviđa ovakav klip, točnije ovakva vrsta klipova, da prelazimo ove challenge na UEFI-u, ostavljajte A u svaki klip ćemo imati neku pričicu, ostavite malo komentara, lajkova, subova, ostavite svega da ja znam da s vama to sviđa. Aj! Izvinjavam se za... Nema veze, mutirat ću ovaj deo u editovanju, znači nećete znati šta sam rekao, ali možete misliti. Čute, teto, na motoru, ne bi šanse. Evo ovako idemo, znači tu negdje pasti. Idemo dole. Ćemo dobro pasti, odlično. Šta je tu odlično, ako je ovo odlično, ja sam traktor. Evo ovako i sad nastavljamo. Znači, teo sam, znate svi da smo igrali da smo igrali Samp na Skill Areni. Kontao sam da se to desi opet. Aha, šta kažete? Da opet nastavim igrati Samp na Skill Areni, naravno da snimam, ali da u svemu tome budete i vi tu. Kako vi da budete tu? Znači ovako, odlučio sam da evo lupam, na primjer sad u subotu, ako budete htjeli pišite u komentare, sad u subotu, na fejsu ću vam reći u koliko sati, ko me nema na fejsu nek me zaprati, imate dole opise, imate dole u opisu linkove,
Znači, obavestit ću vas, ako bude vas dosta htjelo, pišite u komentare. Znači, u subotu, na primjer, ovako, u subotu da krenemo igrat na Skill Areni, ne znam ko igra, ko ne igra, ko hoće da igra, ko neće da igrat, nebitno. Uglavnom, ja planiram da krenem da igram. I znači, pošto mi onaj stari account izbrisan, kad je bio Global Restart, kuda idemo ovuda? Kad je bio, valjda, bio Global Restart, nema više, mi se zeva. I spavao. Nemam više onaj profil što sam imao na Skill Areni, bili ste mi dali svega, ljebi ga, nestalo mi je, ne znam kako. Znači, ja ću opet da krenem da igram mi se baš RP Samp i neću na drugim serverima vas... Jebem ti! Ček, stigla poruka na Fejsu. Ima 100 poruka, pogledajte posle. Znači sad bi se mi trebali ovdje nekako gore popeti. To će biti nekako... Nikako ovako će biti, koliko ja vidim. Znam kako će biti. Idemo ovako. Znači malo napred i onda skok. Jebem ti igricu, kako nisu namestili nešto da se može vratiti gore, a ne da skačem kod debil, neću ići iz početka sigurno. Jebo vas igrica, vas jebo. Di sam bio ovdje? Eno ga, tamo idemo. Tamo idemo. Ovdje, ovdje. Ovdje, ovdje. Ovdje, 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 ovdje. Dobra, popet ćemo se ovdje nekako. Bitno da smo došli do ovdje. Sad kad bi se ja mogu još okrenuti, a moćemo. Znači ovako, ovako, ovako. Eto! Nastavljamo dalje. Znači, u subotu, na primjer, dogovorit ćemo se u koliko sati, kažem, stavit ću na... Maš! Jebem ti igricu, da ti jebem igricu. Evo prešli smo. Znači, kosa crta V, uzet ćemo bikes. Di je onaj motor koji smo imali? NRG. Nastavljamo dalje. Sad idemo ovdje dole. Opet kažem, ja 5 puta ponavljam jedno te isto. Znači, ajde šta me Srbiji nos uvijek kad igram sam. Pišite dole u komentare ako hoćete da krenemo zajedno igrati, da krenem snimati, znači da bude full, da igramo na Skill Arena. Nemojte me zvati na druge servere, neću ni na jedan zato što Skill Arena ubija, neću na one DD8 gluposti. Znači, jest da ima servera sa više igrača, ali svi su nešto, neću ni na jedan drugi da idem, uglavnom. Kako je glupa administracija, vidi ovdje ima i Srba i tačnije Balkanaca. Znači neću ni na jedan server da idem, tako da planiram ovdje igrati RP, Skill Arena, zakon. Možda mi nešto daju, evo dao sam im pohvalu, možda mi daju par miliona. Šalim se, ne treba mi ništa, hoću sve sam da skupljam, da igram sama, da se sprdamo. I tako. Sad nastavljamo dalje. Šta sam teo reći? Teo sam reći da nema više ništa da vam kažem, šalim se. Znači u prošlom klipu sam bio rekao, smo mi ovo prešli? U prošlom klipu sam bio rekao nismo. Zeja mi se. Evo gdje bi strelali. Jebem ti. Ništa. U prošlom klipu sam bio rekao da sam krenuo igrati jednu igricu na telefonu. To naravno neću snimat, ali ko hoće da igra, ko voli strategije, igrica se zove... Igrica se, nemoj dole. Igrica se zove Boom Beach. Znači strategija igrica, pokazat ću vam sad. Igrica ubija, bukvalno. Tako da, ko igra na Androidu... Čekaj, trebamo dole ili... Prešli smo! Oooo! Jes, prešli smo. Prešli smo ku... A jesmo, prešli smo, brate. Evo, prešli smo i ovaj. Znači, u sljedećem klipu Sampa, tačnije ovog... Sljedeći će biti, rekao sam šta će biti Sampa. Ali poslije toga, kad sljedeći put budemo snimali ovo, znači snimat ćemo opet ovaj challenge, ali sljedeći, znači neki drugi ćemo prelaziti. Ako vam se sviđa ovako da snimamo ove challenge i da vam usput nešto ispričam, znači ostavite dole, postavite jebi ga para za neki burek ili tako nešto. Šta sam još htio reći? Ne znam, to je to uglavnom od prilike. Znači, ovih dana ću izbaciti jedan review, izbacit ću jedan emotivan klip, dobar klip. Vidjet ćete, nije kratkometražni film, ali nešto slično. Uglavnom, bit će i to i bit će jedan review. Bit će, evo, još jedna poruka na Fejsu, sam rokaju poruke. WTF. Ovdje ja što ne dobijem na Fejsu, to će haos, brate. To ne znam šta bih rekao. Znači, poruka,
bukvalno lik mi pošalje njegov kanal i kaže brate aj pogledaj moj kanal, on nema jednog klipa na kanalu. I to nije da je izbrisao, nego pošalje mi jedan klip. Regu, alo mozak, aj ti teto sjedaj na ovaj motor, a mi da završavamo klip. Znači rekao sam vam, pišite dole u komentare ako hoćete sad za ovaj vikend da krenemo zajedno snimat na Skill Areni. Neću s nikim pričati na Skype-u, znači svi ćemo se naći, reću vam gdje, sve ćemo reći na Facebooku, koliko sati. Znači prvi put kad budem pravio account, kad uđem na server, svi ćemo zajedno igrati. Svi ćemo zajedno ono, znaš kad se okupimo kao neka bandica, mafica, ovo ono. I slično, hvala svima koji ste pogledali ovaj klip do kraja, izvinjavam se što sam malo smorio, što sam svega ispričao, nema veze, ispričali smo se, kome je dosadno, ko voli da me gleda, gledat će, ko ne, može da ga... Jao, ugurao sam prst u usta. To je bilo to za ovaj klip, tako da, pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu. Ajde, dobra ova teta. Ajde, dobra ova teta. Ajde, dobra. Šalim se bre, tu sam.